Daliboru. Evo, sreli smo dečka Dalibora u gradu. Imao je kraću nogu, da. Tako Šta je. se dogodilo? Pa evo ovako, Dejan. evo ovako, 95. godine sam imao nesreću, pao sa sprata četvrtog. Imao sam jako veliku prelom leve noge, butna kost, podzvoz mozga i u komi 2,5 meseca. To se desilo u Pančevu, sam bio klinac. Tačnije na moj rođen 2. avgusta se to desilo kada je moja baka preminula. Moji naravni su bili kući. S obzirom da sam bio sam u kući i ja sam bio mali, ja sam se probudio jer sam spavao i bila koklica na terasi, bila otvorena terasa naravno i ja sam popeo sam na koklicu i onda sam ispao sa terasa četvrti sprat. I onda sam ubrzo komšije sve dragovali, zvali hitnu pomoć, bila je i policija i onda sam ja završio u bolnici, klinički centar u Beogradu. Tako da moji nisu znali šta se dešava, da li sam živ, da li sam mrtav, nisu znali i onda posle mnogo vremena tata se pojavio u bolnicu i spasio mi je nogu koje su htjeli da amputiraju, pošto noga je bila jako povređena i imao je veliki prelom butne kosti. Oni su htjeli da me amputiraju i tata nije dozvolio da mi amputiraju, nego spasili mi nogu na neki način i onda... A šta ti sad uradio Bog s nogom? Sad je, slava Bogu, čovjek, Dejan koji mi je pomagao da se vrati moja noga u normalu. Isus, da se vrati moja noga u normalu i sam rekao još, hvala vam puno. Izrasla noga? Jest. Za koliko je izrasla? Pa, minut, 2, nemam pojma. Slava Bogu. Slava Bogu. Eto, Isus Hristos pripada sva slava. Slava Bogu.